Na sportskom centru Gradnulica odigran je derbi susret petog kola područne lige Zrenjanin. Sastali su se domaći OFK Gradnulica i Radnički Sutiske. Rezultat je bio nerešen 0-0. Odlična utakmica, dva rivala koji su igrali fair i korektno i samo su golovi nedostajali da bi publika sa stadiona otišla u još boljem raspoloženju. Ali ovako, meč dobija više nego prelaznu ocenu. Bolje prilike za pogodak propustio domaći tim koji je preko buke u 26. minutu imao kolosalnu šansu. Ali je lopta završila nekoliko centimetara preko prečke sigurnog Stamenkovića. Samo nekoliko minuta kasnije na odličan centaršut Stojisavljevića zakasnio je Kolundžić pa se na odmor otišlo sa rezultatom 0-0. U nastavku susreta ponovo je pretio domaćin i to iz prekida. Lepu situaciju videli smo u 80. minutu kada je sjajno šutirao i slobodnjaka Tošića. Fantastičnom intervencijom Stamenković očuvao svoju mrežu. Najbolju situaciju za pogodak plavo-beli su propustili u 89. minutu kada je Tošić izašao sam ispred čuvara mreže Stamenkovića koji je već bio savladan posle driblinga napadača ekipe iz grada na Begiju. Ali je defanzivac Vuko je skinuo loptu sa noge Tošića i postao u korner. Pa je ostao konačan rezultat 0-0. Komentar meča je tvrda ekipa Gradnulice. Naša ekipa isto tako sa par iskusnih igrača kao i oni. Mislim da je jedan realan rezultat 0-0. Oni su imali par svojih šansi izgledni, mi par naših i realan rezultat. Šta možemo očekivati od Sutiske u narednom periodu? Mi smo se dosta pojačali, imamo par iskusnih igrača, kičmu stuba, sa par mladih dobrih igrača, sad ćemo vidjeti, sve zavisi od finansija, od svega, mislim da možemo se uključiti u borbu za vrh, što nam je cilj. Vlado, čvrsta, tvrda utakmica, onako bilo dosta i publike, međutim golova nije bilo tekme. Tačno, to smo i očekivali. Ekipa Radničkog dosta čvrsta, pojačana, novajlija u ligi i sigurno da hoće se predstave na svakoj utakmici u najboljem svetlu. To su uradili i danas na našem stadionu. Odigrali veoma kvalitetno, čvrsto u odbrani, dosta organizovano. U napadu sa nekim poluprilikama nisu nešto bili jako ozbiljni po naš gol. Ali sve u svemu pokazali su dobre igre. Čestitao bi im na tome i čestitao bi ujedno i mojim saigračima jer smo pružili jednu borbenu, kvalitetnu predstavu. Mislim da je mnogobrojna publika imala šta da vidi danas, da smo im upotpunili ovo nedeljno popodne. Šteta što nismo osvojili sva tri boda, mislim da nam je to bio danas cilj, ali ajde, zadovoljni smo da kažemo i sa ovim jednim. Skupljamo što više bodova, da se pozicioniramo negde u sredini tabele i da na nekim narednim utakmicama probamo da osvojimo sva tri.